Zašto sneg škripi? Da li ste se nekad zapitali da li sneg, kada škripi pod našim nogama, zapravo jauče ili se smeje? Možda vam se čini da je to samo zvuk zime, ali u snežnom svetu ništa nije samo. Visoko, visoko iznad oblaka, tamo gde je vazduh hladan kao kristal, rodila se jedna mala pahuljica. Zvala se Mica. Nije bila najveća, ni najsjajnija, ali bila je radoznala. Kuda mi to idemo? Pitala je druge pahulje, dok su ih vetrovi lagano nosili. Na zemlju, šapnuo je Severac. Tamo svaka pahulja dobije svoju priču. Mica se vrtela i svetlucala dok je padala. Prolazila je pored ptica koje su žurile kući, pored dimnjaka iz kojih se dizao miris toplog čaja i pored prozora iza kojih su deca već oblačila pidžame. Dok je padala, pomislila je da li ću završiti na krovu, na nosu nekog deteta, ili ću postati deo velike snežne gomile. Ali vetar je imao drugačiji plan. Spustio ju je pravo na ruka malog dečaka, koji je prvi put te zime izašao da vidi sneg. Dečak se nasmejao. Mica je osetila toplinu i u tom trenutku je shvatila. Sneg ne jauče kada škripi, on se smeje. Jer svaki put kada neko potrči po snegu, napravi anđela ili sagradi Sneška Belića, pahulje se pomere, zasvetlucaju i šapuću jedna drugoj. Gledaj, neko se igra sa nama. Kasnije, kada se Mica polako istopila i postala kap vode, nije nestala, samo je krenula na novo putovanje. Znala je da će se jednog dana ponovo vratiti na nebo, možda još sjajnija, možda još hrabrija. I tako, svaki put kada čujete kako sneg škripi pod vašim nogama, možda to nije hladan zvuk zime, možda se pahulje samo smeju. Laku noć.